borbeno. Da, borbeno, imali smo 20 razlike, pa smo malo, šta smo uradili to? Odigrali do kraja i pobedili, to je najbolje. Dobro, tu smo sam malo. Malo smo ušli, ne moguće oni su. Mi smo odigrali fantastično prvo poluvreme. I realno je bilo očekivati pad. Oni su baš iskusna ekipa, kaznili su to automatski, međutim držali smo, da kažemo, onako konkretnu razliku, ozbiljnu, tako da jako mi je drago. Inače, juče smo imali prilike da u Euroligi vidimo Baskonju, koja ne može da koš, ne znam, gubi 24-0 za 7-10 minuta, koliko CSKA koji vodi 22 razlike i izgubi 17. Mislim, to je košarka, eto, i mi smo večeras imali zadovoljstvo da... Patlana nauka postala. Baš je tako. Imali smo zadovoljstvo da dobijemo, momci su odigrali fantastično, čestitam im. Ovo nam je sada, kako bih rekao, ono, imali smo... Dođi, Nikola, dođi, dođi. Jednu pobedu u gostima, pa kući, pa nešto smo ušli. Ovo je ona bobica na šlag, na, kad se zove, na višnjice, trešnje. Šta kažeš za ovog dečka? Evo, on ume da priča, pozdravljam vas, zahvaljujem, on ume lepo. Ne, nešto se... Ne, bilo problema, ne. U ljubavi smo. U ljubav, da.